Glava je problematičnija, telo ok, telo će izdržati, ali glava je problematičnija. Grbahosa 2012. godine. Posle one trojke Teo Dosića preko njega za pobedu, neko se prebacio na basket sljedeće godine i tu je dobio odmah u grupi po... I znam da je Donte Green išao, ono, ljubio bicepse, jak je. Prebio ga je, još u to vreme onako moglo još više da se bije, nego sad se već igra malo očistila. Oni se trude da u toku basketa nam daju neku informaciju, ali mi bukvalno ništa ne čujemo. Bukvalno kad kažem živimo basket, živimo basket.